Momci koje gledate su stona teniseri kluba Radnički i iza sebe imaju mnogobrojne uspehe u ovom sportu. Prošle godine ovaj klub proslavio se ženskom ekipom, a ove godine akcenat je stavljen na mušku, jer možda upravo gledate buduće svetske šampione u stonom tenisu. U ovoj priči akcenat nije samo na sportistima, već i na tome koliko je truda uloženo da se napravi ovakva sala, jer ovo što vidite ranije nisu imali. Udruženim snagama članova kluba Radnički ovo je omogućeno. Izuzetno sam zadovoljan. Za kratko vreme smo mi zaista napravili veliki uspeh sa ženskom ekipom, kažem, prešli smo tri ranga i došli smo do borbe za titulu, za malo znatno titulu, ali nadam se da je godine veće. A momci? Momci su, imamo sreću i retko se rešava da najde takva jedna generacija. Imamo jednu divnu generaciju koju jednostavno moramo da ispratimo, snimat ćemo ići do vrha. Ja sam ubeđen da će oni doći na vrh kroz ovaj Srbiji. Ovo je ekipa koja je jako mlada, to su momci koji su bili kadetski reprezentativci Srbije, tako da, sad ozbiljno treniraju i mislim da ćemo uspeti to što smo mogli. Ovaj sport nije sport gde ste došli da nadogradite svoje telo i pokažete ga svetu. Ovaj sport je sport gde ne razvijate samo motoriku, nego i intelekt. Neki ga porede sa brzo poteznim šahom. Kao i svaki sport, i ovaj sport morate voleti da biste se bavili njime. Treniram nekih 10 godina. 10-11 godina, znači od malih nogu sam krenuo i imao sam dosta uspeha u ovom sportu. To su neki veliki događaji, momenti i svakako treba to proći i osjetiti. Šta je za mene stoni tenis? Za mene stoni tenis je jednom, da kažem, mislim, intelektualno više igra. Neki porede sa brzo potezem šahom. Mada moram priznati danas dosta mnogi osporavaju sport u smislu, pošto su svi sad danas nešto predeljeni, razvitku mišića i tako dalje, mislim u stolom tenisu, em što rade svi mišići, ali glava najviše, tako da to je za mene lepota sporta. Stoni tenis ne spada u skupe sportove, trebaju vam neke određene stvari i malo dobre volje. Ko hoće, taj i može. Shorts, majica, trenerka, reket sa dobrim gumama i dobro volje. Trener je dobio puno pohvala za svoj rad, jer njegovim igračima nikada nije dosadno na treninzima. Izuzetno pohvalim rad trenera, jer se trener svaki dan zalaže da nam treninzi budu što interesantniji. S druge strane, on i kontaktira ostale naše, aj kažem, drugare iz ostalih klubova, da dođu, da oni dođu kod nas u goste, odemo kod njih da sparimo i tako dalje. Mislim, to su različiti tipovi igrača, od različitih materijala i to. Tako da, napredak je sigurno tu.